Veliki pozdrav ljudi, evo nas sa novom epizodom podcasta. Lagano mrak pada nad Sarajevom i imamo prvog gosta iz komšiluka. Kraj mene je sjajni grafiti umjetnik i muralist Vuper iz Inđije. Džesvet. Ćao, brate. Šta ima? Evo, došao malo, da, odlično je. Kako ti se sviđa pogled, brate? Vrhunski, brate, oduševljen sam. Kao što sam ti rekao, u Inđiji imamo 4-5 pratova, nemamo višlje, tako da ovo je bomba. Evo, pošto si ti prvi gost iz regije, hajde rekao da malo promijenimo lokaciju, a i mrak pada, pa kontam bit će ova svjetla onako seksi. I tako, eto. Baš je dobro. Sreli smo se i upoznali sad u Mostaru prije 2 na 2. Bio si kao i mi na Street Art festivalu, pa reci mi utiske, kako ti se činilo, kako je sve prošlo, crtao si mural, jedan? Radio sam mural, pozvali nas, kontaktirali nas par crtača iz Srbije, otišli, super, kao prvo vidio sam već koji sam zid dobio, velik, vrhunski, tako da otišli tamo, bilo je vruće, mislim da je toplije nego da sam na moru bio, ali na kraju... A za Mostar je ovo, vjeruj mi, nije toliko, znak biti puno gore. Da, i to si mi ti rekao, da. U suštini da, bilo je vrhunski. Još ono što smo ti i ja uradili, poslije to mi posebno drago. I danas smo skinuli skelu, tek radio sam 5 dana možda, ne znam da li odmah o tim detaljima da pričamo. Može, brate, što naravno. Pa 4 sprata je zgrada i tako sam mislio, negdje 4-5 dana ću da radim. I radio sam na skeli, inače može da se radi sa cherry pickerom, sa liftom onim, to je brža opcija, ali sad smo sa skelom, 5 dana gotovo i danas su skinuli skelu, čekao sam da fotkam to. I eto, u povratku svratio ovdje do Sarajeva, što je vrhunski, tako da... Prvi put si u Mostaru sad bio, evo? Da, u Mostaru sam, pa da, prvi put zvanično, pre toga kad sam se vraćao isto sa grafiti na Gradela, na Bolu što se održava, pre 2 godine, onda smo bili u povratku, malo se okupali u Neretvi i to je to nastavili, tako da prvi put zvanično da sam bio, da. Super, kako se čini Mostar ovo? Sad si ga malo imao priliku bolje da upoznaš i vidiš. Pa što se meni tiče, jako da sam bio na moru, ne znam, tako mi i klima i one planine, samo čekam iza planine, sad ću samo da vidim more, kao uvek kad negdje da silazim na more, kao sad još planinu, evo kao, ali vrhunski, da, baš je bilo dobro, i onaj stari grad, i kultura, i tradicija koja je tu sve, brate, i ljudi, ovi što su nas ugostili, ma sve. Da, organizacija, fakat moram ja da pohvalim i pozdravim ekipu, baš super organizacija i što se tiče lokacija za crtanje i smještaja i hrana, sve je bilo baš na nivou. Jeste, super, da. Mislim, malo je to, mene, ja nisam lik koji ću da samo na silu da hvali, da bi ja ispoštovao neko kao zašto me zva, pa će ga ja hvali. Ali stvarno u tim krugu, kad te grafiti festivale, džemove, kad idemo, manje više, valjda da su, to su ti ljudi, ti krugovi, uglavnom su sve cool ljudi, dobri, pozitivni, mislim, tu su te i pozvali, tako da ugoste te maksimalno, tako da vrhunski je bilo. Sad kad te predstavljam, kad te generalno predstavljaju, kako voliš da kažu, grafiti artist ili muralist, šta je na prvom mjestu? Da, pa normalno, šta sam prvo počeo raditi, to su grafiti i tako volim danas da me, mislim, kad se negde predstavljam, kažem grafiti crtač, sad ne znam tačno zašto to, ali ne znam, grafiti su mi prva ljubav, i sada ih crtam, jer ne mogu da uradim kao, ne znam, 5 murala, da ne uradim u međuvremenu nijedan grafit, nema šanse, uvek radim radove, neki su brzinski, nisu ko pre, da ulažem toliko u skice i to, jer sam malo otišao u druge vode, ali normalno i dalje sam aktivan sa grafitima, tako da, uglavnom grafiti crtač, ali između ostalog i muralista, ali ne volim kad mi se kaže street artist, da zbog, mislim, možda nije to loše, ali zbog svakakih likova koji se tu pojavljuju, pa mi malo to u suštini nebitno, samo radim što volim i što mi super, tako da kako god hoće da oslove, to je to, da. Ja sam malo sam gledao i sad kako smo se upoznali i ranije sam viđao tvoje radove, pričam konkretno o grafitima i mogu primijetiti da je bio neki proces
pojednostavljivanja slova, da tako kažem. Bio si, baš sad u Banja Luci kad sam radio sa Selmom intervju, visi tvoj prelijepi kanvas tamo u prostorijama Incela i vidio sam to i sad ovo kad smo crtali, dosta je ajmo reći, dosta si nekih stvari srezao. Da. Kako je došlo do toga da tako jednostavno, mislim, slična je situacija se dešava kod drugih dosta rajtera i evo kod mene pomalo, pa ako možeš da opišeš kako je došlo do toga i zašto. Zašto, da. U suštini kad sam crtao samo grafite, uvijek sam imao grafite za određene satnice. Ako mogu da crtam 2 sata, ako mogu da crtam 5 sati ili 2 dana, tako sam određivao stil, koji ću, da li ću malo prostije, malo komplikovanije, nešto osrednje ili baš komplikovano wild style. A u suštini, pošto sad sam najviše vremena trošim na slikanje platna, na slikanje zidova i onda zato jer uvijek tako usput uradim neki stil, neki grafit i mislim i kad nije usput, kad sam kući idem da nešto nacrtam, uglavnom uprostio sam jer volim da bude, sad radim kombinaciju kao portreta ili karaktera nekog i slova, pa uvijek je tu neki karakter i neka malo prostija slova, Može li se reći da su slova postala kao neka pozadna? Pa može, da, glupo mi, ne bi to rekao jer mislim da uvreda je za slova. Da, brate, ne, jedino mi je krivo što to više nije na tom nivou ko pre kad sam ta slova razrađivao, ali najviše sam stil, ja mislim, baš izgradio zato što sam stalno skice crtao, radio razmene skica, uvek drugo neko ime od drugog crtača radiš i tu menjaš slova i uvek razrađuješ i tako sam nabuđio stil, I tad mi je bilo najbolje kad sam imao taj neki wild style kad sam radio, sad je nešto prostije, ali opet mi dalje to drago, sad me to loži trenutno i to je to. Možda ću opet sutra uvek ja, na primjer, godišnje uradim 2 wild style, baš odem, posvetim se, napravim ih, za svoju dušu i to je to, da. Ali ovako usput uglavnom prostije neke stvari, ko s tobom što sam radio, uglavnom taj neki nivo, komplikovanosti, da. A šta je tačno, mislim, šta te je tačno nekako navuklo na to da kreneš malo jednostavnija slova crtati? Jel to, kako pokušam da zamislim, dođeš jednostavno do nekog nivoa kad jednostavno misliš da nemaš više kud pa se malo kreneš vraćati ili... Da, pa ne, ja mi, zato što najviše vremena, kažem, utrošim energije na te velike formate zidova i onda mi je tako malo naporno da radim jako komplikovana slova, pa uradim prostije, ali volim da godišnje uradim, ne znam, nekih 20-30 grafova sa tako prostim slovima i da se uvek tu nađe 1-2 wild style godišnje, bar sad u ovoj situaciji jer radim murale te i to. Zato sam i uprostio, zato što ovamo najviše trošim energije, a i ne možeš na sve strane, ko kad kažu što ne tetoviraš, brate, tu ćeš imat posla koliko hoćeš, ba brate, okej, da, mislim, nije sad da ja gorim od posla ovde pa da ja ne mogu, ali ja kad nemam posla, mislim, ja to sve crtam da bi sebe ispunio, da bi sebe zadovoljio, a posao ako dođe. Zato najbitnije po meni da se usredsrediš na jedno, da bi tu najviše napredovao. Tako mi i za crtanje, aj kao crtaš, ali mislim to je širok pojam, sad šta crtaš, ja sad ako trošim puno energije na murale, normalno ću malo vamo na grafitima malo prostije uraditi, jer i jednostavno i ne mogu više da nacrtam skicu ko pre, jer to mi je sve vežba. Mogu po sećanju, jer uvek radim nekako, kao šta sam pre ubacivao u R, da, to sam na ovaj krak ubacivao i onda tako nešto ubacim, ali čim povežem 5-6 dana da tako skiciram, odmah mi se vrati ideja, tako da po meni i kao za mlađe, mislim, još sam ja možda deo mlađih crtača, možda i nisam, ne znam, ali uglavnom za mlađe koji počinju, ja po meni najbitnije samo skicirati, skice raditi, po meni tehnika uopšte mi nije bitna, samo znači ideja i da suštinski da su dobra slova,
a sad tehnika to vremenom se nabuđi i nema šta. Dobro, a reci mi kako je se desio iskorak od slova i jel stilova do, mislim nisu odmah došli murali, pretpostavljam, nego eto likovi, karaktori, pa onda murali. Da. Taj neki trenutak da mi opišeš, kako je došlo do toga? Da, pa se ja puno derem, kod osjeća da se malo više dade. Pa prvo kad sam u početku, uvijek sam u početku teo da ga zakomplikujem, a na kraju sam posle 2-3 godine crtanja skonto bolje da ide prostije malo to i onda sam ga vremenom zakomplikovao i kasnije mi je bilo kao, dogodio se neki, ajde uradimo neka srebra na brzinu i ja i to zakomplikujem jer mi to komplikovano bilo mi prosto, pogotovo kad se spremim sa bojama kao wild style da radim, onda ga tu tek zakomplikujem, i na kraju moj stil je došao do nekog nivoa, do wild style-a i onda tu, gledao sam, najbitnija mi uvijek bila slova, ali sam onda i gledao da bude i feel dobar, da blok, second, šta god, da sve bude na nivou pozadine, da su bogate, da o bojama, kakve su boje. I tako sam vremenom usput ubacivao tako neke malo dizajnerske, malo ilustrativne stvari, ilustracije neke, u sketchbooku sam tako crtao markerima neke ilustracije crno-belo i vremenom sve više ubacivao boje i prvo što sam počeo da radim, to možeš i vidjeti kao kombinaciju nešto što je likovno i slova, znači kad sam počeo te likovne stvari, to su bile neke ptičice uz grafite, jer tu realno ne možeš pogrešiti neku tu anatomiju ili tu boju, da ti koju god boju prsneš, šarena ptičica, samo još više ušareniš, i tako sam tu, mislim da sam tu dosta vežbao sa bojama, i nisam uvijek radio kao kako je ptičica, ne znam, sivo-plava, da ja sivo-plavu radim, nek sam uvijek dodavao malo ove boje, malo ove, da dopunim, da bi se uklapalo uz grafit, znaš. I tako sam buđio, malo razrađivo, a između ostalo kao završio sam grafički dizajn, 3 godine, u Beogradu. Sad ja to ne kažem direktno da mi nije puno pomoglo, ali mislim da jeste. Bilo je tu i dobri profesora koji su mi tako neke stvari govorili, imali smo i nekog malo slikanja i crtanja, ne puno, ali mislim da je to sasvim dovoljno, neke osnove što sam naučio i vremenom buđio i onda sam i prešao kasnije na ulja, na platnu i to sve, tako da to radim sve jer me to trenutno loži tako da trenutno sad na ulju, na platnu i na tim većim formatima zidova. Jel uživaš u tome sad, Da. više nego grafit, Ne, pa ne mogu reći da uživam više nego da, ja jednostavno kako me tako nosi, tako i radim, ja ga uvek radim dok me ne zadovolji, tako da ovo me isto zadovoljava kao kad sam crtao grafiti, mislim crtam ih i dalje, ali ne, sad više malo ovo, tako da ne radim to zato da bi ja tu profitirao ili nešto, ali možda i to uticao, ne znam, ali u suštini ja ne radim to da bi ja to živeo od toga, ali na kraju ja sad trudim se da živim, da imam slobodu, da mogu da budem sam svoj gazda i radim ono što volim i tako da zahvalan sam na tome. A grafiti su me uveli u to i najjače mi od svega toga, mislim to je slično i kod tebe, to kad nešto počneš kao klinac iz zajebancije, jer to zezanje dobro, igraš se, na kraju dan danas se igram, uživam u tome, tako da to mi je vrhunski što sam uspeo, i kogod to uspe, po meni je to strava. Kakva je, hajde da se malo prebacimo sad na neku drugu temu, ne znam koliko se vidimo, ali znam, bitno je da se čujemo, a pokušat ću ja to malo u montaži da nabuđim, ko što ti kažeš. Bitna je priča i svjetla u pozadini. Kakva je situacija u Inđiji? Ja ne znam, možda sam nekad prolazio malo jednom nešto, imali smo nekad davno koncert jedan, ali to je bilo van Inđije, nisam nikad imao priliku, ti si jeo prvi writer i mislim, prva osoba koju sam upoznao iz Inđija, mislim. Kakva je situacija sa grafitima, mislim, eto, ajmo reći, malo neka scena i više mi malo. Pa mislim i kao svako manje mesto, provincija,
uvek ima tih nekih ljudi koji rade nešto kreativno, mislim koji ima drugo koji rade rep, ovo ono, tako da bilo je nekih par grafiti crtača koji su počeli u Inđiji i ja sam tako i video od jednog lika, sada ga ispomenem, DSE Dača, jedan iz Inđije, čije sam radove i video na stadionu tamo na našem gradskom. Nisam tad imali internet i ništa i to mi se svidelo i tako sam i ja počeo nešto da crtam. Na kraju bilo je tu još drugova koji su se nadovezali, mi u stvari tad se nismo ni znali, ali ekipica jedna koja je isto kao crtala, ali u suštini sad koji je ostao, ja crtam. A i, mislim, generalno Srbiju gledam, to je što se crta Beograd, crta Novi Sad i tako i Niš i tako neka veća mesta. Uglavnom i ti ljudi koji su iz, Zaječara, Bora, Raške, Subotice, Mitrovice, odakle god, uglavnom nekako svi na kraju završe u Beogradu i tu ostanu, ali ima i dosta još njih koji drže tako manje gradove pa su aktivni tu i crtaju. I po meni ja uvek volim da odem više, dole u Užice ili u Kraljevo, Valjevo, gde god, mislim ili kod vas, gde god. Dobro, kad kod vas idem, onda mogu i u Sarajevo, ali ne volim ići tamo u Beograd jer je, jaka gužva, mada tu ima najviše crtača i normalno svaki dan se zovemo, aj dođi vamo tamo, ali više volim da ugostim nekog dođe u Inđiju na miru da crtamo, jer tamo gužva i sve tako da više volim po manjim mestima, I u Inđiji živim i radim i tako će i ostati, Tako, a kakva je scena ja sam u Inđiji, da. Ali si sigurno povezan sa ostatkom ekipe i Beograd i Novi Sad. Da. Pa s kim radiš često? Možeš navesti neke zadnje radove ili produkcije ili šta ste, neke crtače s kojima često radiš? Da. Pa dok sam bio u kontakte, sve što vučem od crtanja grafita. Druga ekipa nekako u muralima, mada većina je grafiti crtača otišla kao na murale, ali opet imaš neke one koji nisu ni radili nekad toliko kao grafite, nek su odmah počeli na murale, ali uglavnom ja sam sa ekipom koji su grafiti crtači, da li su tu iz regiona Hrvatske, Bosne, Bugarske, gde god Srbije, uglavnom su to grafiti crtači koji su sad i kao muralisti, tako da dobar sam, ja baš ja mislim da sam dobar, ne znam sad da kažem s kim nisam dobar, da kažem sa ovim, dobar sam sa svima, stvarno. I to mi je najbolje iz ove priče, što imam gde god na koji kraj da odeš, crtači, pogotovo kad odemo na festival, ugostit ćete gde god, i tako da to mi je vrhunski, što imam na svim stranama, drugove. Tako da crtamo stalno svi. Pratiš li ovu bombersku scenu? Mislim, Beograd je poznat po tome i po jako izrokanom sistemu, vozovi i to sve. Kako to komentarišeš? Da, meni je to normalno vrhunski. To su grafiti i to treba tu i da ostane i nema šta, brate, I ja sam normalno, odem nekad odradim bombing, ali ne u toj meri, ali ti ljudi što to rade, vrhunski poštovanje i tako, sad ne znam puno za vozove ili imam i drugova koji rade to, pa iz njihovih situacija slušam, prisutan sam uglavnom, znam šta se tu dešava, ali nisam upleten u te priče da sam direktno vezan za neke njihove stvari, pošto oni imaju između sebe neku, ne znam, hijerarhiju ko šta gde sme i tako dalje, Ne znam puno, nisam puno upleten u to, ali brate, svi smo deo scene, svi smo grafiti crtači i to je to, mislim, i muralisti, svi radimo ono što hoćemo da radimo. Što kaže moj drug, živeli po svom i ništa nismo morali, tako da to mi je najbolja rečenica iz svega toga. A u početcima si vjerovatno, pretpostavljamo, dosta crtao ilegalno i u Inđiji. Da.
Pa jesam da normalno. Kako to? Sad odem nešto iscrtam normalno. I sad, jel? Da. Mislim, jel se to zna odmah? Brate, Čupo bio, došao, Da. jel? Mislim, zanima me, mislim, iz perspektive, ajde, nisam ni ja iz Tuzla, nije nešto puno veća, sve se to, ali uvijek me je zanimalo, nisam imao priliku da razgovaram sa nekim rajterima iz nekih manjih sredina, pa da znam da je to dosta može biti komplikovanije nego u nekom većem gradu, pa me iz te perspektive zanima kako je to bilo. Jer te svi znaju, da, iz toga, da. Znaju te svi, ali brate, ja kad sam vidio, ne znam, šta se u kraju mom dešavalo, da, mislim, kao, tučak, ali ubistava, brate, ovaj došao, ovo, mislim, kakve stvari se dešavale, bukvalno u tim nekim trenucima kad desile su se neke stvari, ne znam, u mom kraju, mislim, bilo gadnih stvari, ono, tu, i nisam nikad bio direktno deo to, ali to sve moji drugovi koji su, ne znam, istradali i koji bilo je glupo. Ja kad gledam šta se desilo, brate, i ja da ne mogu, ja da odem da nacrtam, a boli me uvo, ono da je, znači, nijednog, sad od tad, brate, ja se ne stresiram nijednog momenta da će mene, ne znam, policija da smara, da me maltretira, ma beži, brate, i ovaj ubio ovog, brate, pa reaguješ ko da je ništa, ono, branite ga tu ili ne znam nija šta. Tako da nijednog trenutka ne gledam da je to neki vandalizam ili nešto, ono, brate, to treba tu da bude. Mislim, i Lunar, dobro, nije, Lunar je negde spomenuo u intervju, nečije reči, ne znam tačno kako, ali uglavnom neko ostavlja trag u društvu, neko ostavlja trag na društvu, no, tako da mislim da su gori ovi što rade kič i sranja po TV-u i ovi političari, sve koliko oni utuvljuju gluposti, nek što ti nešto iscrtati po zidu, ono, to neće nikome smetati, može samo da, dobro, normalno će smetati, ima ono, tu ako odeš na neko mjesto, ali opet gledaš tu da nije to baš, ne znam, ja baš nečija kuća. Maja ima neki kodeks opet. Da, opet da, sada ne pričamo o tome, ali što se tiče, na primjer, vozova, tu nisam išao, išao sam na teretne, nekad malo vozove i to je to, ali dalje odradim bombing za svoju dušu, odem, jer to je vrhunski kad ti noću odeš, brate, ne može da se poredi ni sa čim, mislim, znaju crtači. Jesu li imao nekih problema sa organima vlasti? Da, pa imao sam, kao i većina koji crtaju, imao sam normalno, brate. Ništa strašno? Pa ništa strašno do tog, do uzimanja boja i da pokrenu tako neke, da te tuže malo i nešto, ali na kraju sve se izboksuje nešto, zovi ovog onog, da to ne bude i to je to, I danas ja u Inđiji kad crtam, sad tako neka trafostanica, ko što sam vidio ovo što si ti odradio, ispred zgrade, brate, uglavnom su uvek i švrljane, koje čim, brate, bolje, ja sad tu dolazim, presam se cima, kao noću, krijem se tu nešto, prvo dođem preko dana, uradim grafit, brate, jer bolje je, brate, da je tu iscrtano, nego, brate, i švrljano, ne znam ni ja čim, I kažem na kraju krajeva ako dođu, a dođu, policija, jer, brate, ako baš bude problema, ako nekom bude smejać, doći lepo okrečiti i neće biti nikom problema, Tako da, mislim da je bolje iscrtati tako neke stvari, nego, ne znam ni ja šta, Slažem se. Dobro, vidio sam da si dosta aktivan isto na Instagramu, mislim, možda i na nekim drugim mrežama. Što se smiješ? Pa aktivan na Instagramu. Prvo sam aktivan ovako u crtanju, pa dobro, onda i... Dobro, naravno, to je, mislim, ne možeš biti aktivan na Instagramu ako nisi... Može, brate, ako ovi kačiš stare stvari, brate, kao objavljuješ, evo, novi radova. Nisi ljubitelj toga, jel? Nisam. Mislim, dobro, ja ne volim da ja uvek okačim novi post je nešto novo, ne volim da kačim neko sećanje na nešto što sam radio, Objavim nekad nešto, ali uglavnom ne kačim stare stvari, nego samo što radim novo, to kačim, da. A ja mislim da ima, onako dosta ljudi koji zanima, koji možda nisu tad mlađe nekih generacija, koji nisu bile i tad aktivni, pa da vide neke stare radove. Da. Pa odskroluju malo niže. Znači. Šaj se, ma ne, jeste, da, malo u pravu si, normalno. I mene to malo nervira kod mene, kao,
kao još u ovoj godini, kao sad prolazi 2020, ono novembar, kao decembar, oktobar, kao pred kraj godine, ajde da uradim još par radova pa da zaključim godinu, jer kao proće i gotovo, kao prošla je i već kao te radove što sam uradio prošlo, moram neke nove. To me malo nervira što svaku godinu gledam koja prođe, to je staro i to, ali opet treba računati te radove i hvaliti se njima uvek, mislim uvek ih gledati rado i predstavljati ih, da, jer znaš, u ovo vreme je stvarno je sad brzo vreme i svi su toliko produktivni, da li jednima drugi nabijaju tenziju, ne znam šta, pa svi su toliko neka produktivnost, sad tu dobro ima i sranja, ali ima i kvaliteta tolikog i onda puno samo se, znaš, štanca i uopšte se ne daje puno značaja na nekom grafitu koji je možda brutalan, ali brate, lupiš like, ideš dole, scrolluješ dalje, a mislim da treba mnogo, da ne sme da se zaboravi, kao uradio sam ga, brate, i da odmah kao ideš dalje, brate, treba uvijek da, mislim, da gledaš to, da je i dalje on tu prisutan, taj grafit, ne, zato me malo nervira, završi se godina kao da je prošlo sve, brate, ajmo ispočetka, to mi malo, kod mene, što tako gledam na godišnje, kao evo ova godina kraj, koliko sam uradio, to je to, ajmo idemo sad novo nešto. Ali u suštini svaki rad koji si uradio treba da gledaš kao svako svoje platno i da ima vrednost neku i to je to, da. Ima sad neka i nova struja, da tako kažem, koja se pojavila, koji su isto crtača koji su aktivni na ulici, jeli, koji crtaju dosta i koji ih ima na Instagramu, ali ne objavljuju baš puno toga ili detalj nekog rada, pa ne čitav. Jesi upratio to možda? Da. Pa misliš kao baš na bombere ili misliš na legalnost? I jedno i drugo, da. Pa da, ima svako svoju neku filozofiju i politiku, Mada i to se nekako i stvorilo to kao ako nisi aktivan na Instagramu, kao da nisi ni aktivan crtač. Sem ako nisi u nekom većem gradu, Berlinu ili ne znam nija gde po Evropi ili Americi, gde god, pa to može da vidi više crtača, više ljudi. Onda te tu, znaš, iako se krećeš, putuješ svuda, ali jebi ga taj internet, znaš, ako nisi tu okačio, ko da nisi aktivan, mislim, to ja tako gledam, lažem, ne gledam ni ja to tako, nek se stvorio taj neki, a to sad ta politika što ti kažeš, neko okači detalj, kao neće da kači cele radove ili nešto, znaš, svako ima svoje, da, a znam pre priču, Steo, reći ti nešto. Ne, samo reći. Znam pre priču, kao grafiti, časopisi i magazini ti, mislim i danas je tako, kao pošalji nam ne znam, 2, 3, 5 svojih radova koje nisi objavljio nigde da oni objave u časopisu, znaš. I brate, i onda dođe, ja ne znam šta da mu pošaljem, rekao, imam ja 5 neobjavljenih radova, su sranje, brat, zato ih nisam ni objavljivo, Rekao, evo ti ove, brate, pa ako ćeš ih staviti u magazin, stavi, Na kraju uvek stave i onda ja listam magazin i većinu sam ja to video na negde, ali opet, koliko god sam ja video te radove, ne znam, ili ja sad kupim tvoju knjigu neku, prelistavam tvoje radove, brate, ja sam vidio sve te radove, ali neću ja sad da mi bude to parametar, ako sam ja vidio te radove, neću kupiti knjigu, nego ja to kupim iz poštovanja, zašto volim da osjetim u ruci fizički tu knjigu, taj magazin, tako da većina tih, na kraju i ti magazina, svi ti radovi su viđeni već po netu, ali nije to, net je magla, brate, taj internet je magla, brate, ovo je, volim kad opipam časopis i to je to. Da. Slažem se, evo, baš sam nedavno novi style file dobio i listao sam i baš, ne znam, ima s Bakerom intervju, pa njegovi dosta radova i bukvalno 90% znaš i generalno dosta nekih drugih mimo njega, koji su tu u novinama. Da, baš. Kad listaš koliko te inspiriše i koliko ti... Da. Drugi osjećaj, baš. Jeste, da. To je vrhunski. Gdje si izlazio, koje si časopise slao radove? Da, pa... Ovdje naša regija ili? Slao sam i čak i za Style File sam slao, ne znam, mislim, tu mi nije izlazilo nešto, ali najviše Balkans, magazin, znaš za to što je ranije što je izlazilo. To je Šione jedan, on je Turčin, ali bio u Bugarskoj jedno vreme, on je to štanco jedan period, tu sam dosta puta izlazio, izašao sam... isto to je neki, ko je to pravio taj časopis? Ima kao
sketchbook, neki magazin, samo skice su slali ljudi. I tu je ono, ne znam, Ken tu, Cope, ono, Kop tu, onda Sin, znači, taki crtača i tu mi je izašla skica isto bila i to mi je vrhunski, ono. I to mi je jedno, ono, što se tiče grafita, ono, to mi baš bilo drago kad sam vidio da sam tu izašao, a to je čak iz Turske jedan crtač pravio je. Nije ne znam da je Baker, da ne znam da li on to pravio. Ne znam, poslaću ti baš ovako baš da vidiš, ali znaš koliko je zanimljivo, samo skice, brate. To mi je baš zanimljiv format. Jer i koji ljudi su sve ono bili bomba, ono da. Ima baš priliku sad, ono, malo sam nabavio neki razni časopisa, ne znam, Konkrit, iz Poljske, da li su ih pratio. To su samo vozovi. Da, to nisam čuo. Ima dosta sad, istočne Evrope jako zastupljeno i jako kvalitetnih radova, ali sam isto našao neki njemački, je to Style magazine, mislim da se tako zove, i objavljuje dosta starih radova, znaš, old school, 90-ti neki, rajteri. Novo izdanje. A novo, izlazi čak više puta godišnje i tu ima, isto što ti kažeš, i skica, imaju, u jednom izdanju imaju, ne znam, dvolisnicu backpiece-ova s jaknama, znaš, što je prije se radilo. I to mi je baš zanimljivo. Nekako, mislim, imaš, kad Style File je super primjer, on je dosta šaren, ima i vozove, i stilove i svega toga. I sviđa mi se što je da nije nekako samo ulica ili samo, ne znam, vozovi, da je šareno dosta. Da, normalno. Kako ti gledaš, evo recimo Konkrit sam naveo, to je istočna Evropa, Poljska ima i Beograda, i Hrvatske, i Ljubljane, samo Bosna fali, ali dobro, valjda se... Dobro, mislim, vjerovatno je do materijala nekog, nisu možda imali dovoljno, ali super mi je što je reprezent istočne Evrope. Da. I ima i vozova sa zapada, ali to su onda momci koji su iz Poljske, ne znam, iz Češke, koji su radili. I tu se jasno može vidjeti da ima neki specifičan stil. Znači, kad pričamo o našom ovom kraju, i koji je, ne znam, došao neka... Prepoznaš uglavnom koji je stil iz kojih krajeva. Donekle, ne možeš sad skroz, ali ima Znaš, ako meni se čini baš mislim, ima nekih termina za to, neki su govorili da je kao neki antistil nešto, ali meni je to baš nekako u zadnje vrijeme postalo jasno da je to nekako istočna Evropa. I kako ti, mislim, evo, isto duže malo crtaš i pratio si razna kretanja i razvijanja i stilova i kako je se to sve, mijenjalo. Imaš li možda nekih rajtera koje cijeniš, koje možda i ne znaš, ali evo, koji možda pratiš na Instagram, bubam, koji se kreću u nekom tom smjeru i kako generalno gledaš na... Pa što se tiče to, na primjer, tih stilova, ne znam ni ja, ima tu sad normalno razni stilova, semi-wild style, ti bomberski malo anti-stilovi, ne znam ni ja, normalno ima svega, normalno ko radi, koga šta loži. Ali to sam, na primjer, gledao sam kao mlađi, gledao sam po okolini Srbije, prvo sam bio komentarisao, kao, brate, vidi ali liči, brate, na, ne znam ni ja, na Peru, sada ne imenom crtača, iz istog su grada, kao on njega bajtuje. I onda sam vremenom vidio taj mlađi, što kao ga, postoje dosta bolji crtač nek taj stari, mislim, dosta, više napredu, više uradio ovo, znaš, da li ovaj u jednom momentu stao ili nešto, uglavnom, ali to je po meni sasvim normalno da ako si iz istog mesta, da se jedan na drugog ugledate. I mi u mom gradu smo imali, ja sam u početku radio neke skice po uzoru na tog crtača, kog sam prvi put video i malo uvek, znaš, jer to si vidio, hoćeš to i nekad nećeš ni svesno namjerno da je kao izbajtuješ da skineš, ali to ti nekako, ti to znaš kao grafite kao takve i onda radiš tako. I tako da, znaš, iz kog si mesta, nekako tvoj stil je sličan tim crtačima iz tog mesta. I onda se tako može onda na kraju grupisati znaš, ovi ljudi iz Balkana rade možda više taj neki stil, znaš,
ali mislim to najviše može da se vidi, to se tu baš vidi Los Angeles, ono, po meni se tu tako to vidi jer oni rade tu neku kaligrafiti, onako neka, znaš, i grafiti su, nije to baš, znaš, što danas ima nešto termin kaligrafiti, znači malo i kaligrafije i grafita, ono, ali jeste, oni imaju, znaš, dosta tih tatu umetnika koji imaju tu kaligrafiju nekako i to su nekako ubacili u grafite, ono, MSK, cela ekipa, znaš, tu su mi iz te MSK ekipe, tu su mi ono i dan danas neki ono najbolji Revok, ne znam, ja, za mene, znaš, on mi je uvijek bio najbolji crtač tad ranije i sad je ono, brate, ne znam, Novi Zeland, to sam teo reći da Los Angeles ima neka sličan stil, svi imaju taj MSK, imaju toj AVR, ta ekipa, imaju neke svoje stilove, onda, ne znam, Australija, Novi Zeland, ono, Bears, Askew, to je, ja nabrajam ljude koje sam ja pratio, ono, oni imaju neke slične stilove, onda Nemci, ne znam, Kent 2, Kent i tako taj talas imaju, znaš, neke slične stvari, jer su zajedno počinjali, zajedno su se gradili, ali svi kasnije odemo i izgradimo nešto svoje. Po meni, ja sam moj stil, ono, mislim, ljudi koji su me pratili znaju šta sam crtao, ono, mislim, dobro, šta danas crtam, ali taj valj stvar što sam radio, ja iskreno kažem, ja sam moj stil nekako izgradio, ne znam, na Mupoku, to je Mupok, jedan crtač naš, ono, radi vozove i legale, radio Mupoku, Mosk iz Hrvatske i Nemo iz Sarajeva. Znači ja sam, to su mi bili, ne znam, malo. da, baš tako, ono. A to su mi bili neki uzori, njih sam najviše gledao kao klinac i ja sam to nekako isprepletao i na kraju sam ja dobio svoj stil. Nisam ja ni od jednog uzeo ovo ili ono, u početcima jesam verovatno uzimao neke stvarčice, ali na kraju si buđio i tebi dolazili ideje i na kraju si napravio neki svoj stil. Tako da verujem da, znaš, da nacrtam koja god slova, ljudi će prepoznati, znaš, to je Vuper, ono. I to je meni isto vrhunski, ono, kad napraviš neki svoj stil, ne toliko, ali napraviš svoj stil, šta god da napišeš, da prepoznaju da si to ti, ono. Da, sad možda sam malo skrenuo, ono, šta si me pitao, ali uglavnom, da, to je, da, što se tiče stilova, ono, sad nisam, ne znam, baš toliko tom anti-stilu i tim malo vozovima, tim malo prljavijim stilovima, ali po meni isto to vrhunski, ono. Ima neku estetiku i to? Ma normalno, brate, ti bahati stilovi, ono, prosta slova, ali brate, da ga pređe i vamo i tamo, ono, i vrhunski mi kad vidimo, ono, zid, znaš, imaš zid je ogroman 10 metara i pored zida je lokal, ono, 2 metra, ali on ne počne od tih 10 metara, on krene od zida 2 metra, samo da izgazi onaj lokal, to mi je vrhunski. Ili klima ovdje i nešto tu, on krene sa zida i preko svuda, ono, to mi je bomba, brate, od tih bombera, ono, to mi je baš dobro. Super, odlično. Dobro, fino smo se ispričali, brate, pade mrak. Da, pao mrak, da, a baš je dobro, nema šta. Lijep pogled. Kakva uloga, slušaš muziku, pretpostavljam, ono, voliš, jesi ti ono neko ko je povezao rap, grafite, hip-hop, pokret, jesi bio ono, u tom filmu? Da, skroz u tom filmu, da. S Breaku kad? Jevi ga, jesam. Jesi to? Jesam. Odlično, brate. Da, mislim, moj brat je breakdancer i ti nekih godina smo, ne znam, oko 2009. možda, ja sam prvi otišao u Inđiju, došao neka kao trener, da upišem break, ono, jer sam bio i ranije gimnastičar i to mi je bilo zanimljivo, break, uvek se mislim, još slušam rap, crtam grafite, normalno ću da i break da probam, ono. I otišao, kao krenuo malo, sa bratom, brat je ostao u tome i tad se plaćalo, ne znam, kao 20 evra treninzi, sad ne znam koliko je, dobro, 2009 nije to bilo davno, 20 evra, ko danas 20 evra, eto šta ti. Uglavnom, znači, nema šanse, nisam mogao tad dati to i baš sam tad konstatovao, brate, on me nervira što moram to prestati, pa moram da crtam, pa moram boje kupiti i na kraju sam prestao breakdance. Mislim, nije možda to, znaš, baš, ja mislim da sam kao zbog toga, ali, brate, ne moš da sam radio i ovo, ono, možda bi dosta manje napredovao u crtanju, ono, znaš, jer bi trošio snagu i energiju na ono, a da sam uvek fizički aktivan, tu nema šta, volim. Ali, da, i što se tiče repa, od početka sam, ono, slušao rep i dan danas je tako.
Tako da to mi je vrhunski. Šta si slušao? Da. Nabrojao neke imena. Uglavnom domaći rep, sam slušao, stranog, slušao sam i strani, normalno, uglavnom najviše što je domaći, jer išao sam po nastupima non stop, što se tiče, slušao sam Prti BG, to sam obožavao i oni su mi jedno Đusa, što se tiče naših, dobro, onda Hrvate, Tram 11, Stoku, dječake, onda vas ovde, tebe, Edo Majku i tako dalje. Uglavnom tu naše iz regiona sam najviše slušao i išao po nastupima, THC, sve živo. Sad me zanima, ajde, pošto kažeš si su na puno nastupa, ko ti je ostao onako u dobrom sjećanju? Koji reper? Ili grupa? Nastup. Da, ko je bio live baš da te oduševio? Baš, mislim, bilo je jedan period u Srbiji, baš dosta, ne znam, znaš, svi kao jedan, tu je nastupalo baš dosta, ljudi. Ne znam, na Prti BG-u sam bio baš dosta puta i oni su mi vrhunski uživo, tu nema šta, i THC, oni isto znaju da dignu baš atmosferu, jer bude malo tako ti nekih, ne navijački, ali bude uvek tu neko sa bakljama, a i oni ga baš dignu, tako na njima mi bilo vrhunski. Šta ja znam, bilo je tu još, ne znam, Škabo, na njega sam išao dosta isto ranije i tako, šta ja znam. Bad Copy, oni su... Bad Copy isto sam, da, normalno išao i na njih, sad, znaš, nisam ništa nikad voleo, uvek znam sve njihove stvari, ali kao Bad Copy, Prti, uvek sam bio više za Prti BG i njihove stvari su mi više, i Đusa, Đusa nisam toliko uživo slušao, to su malo nešto i pričali, nisam imao toliko priliku da ga slušam, ali brate, bio sam na možda 2 njegova nastupa i isto je odlično bude, nema šta vrhunski, ali Đusa poštujem toliko, brate, tebe Đusa, mislim, to mi je toliko vrhunski kad crtaš, brate, i skroz si u toj priči, brate, i ti danas, ne znam, repuješ, tu nastup, sve živo i dan danas se te grafiti lože, to mi je vrhunski kad vidim, brate. Je slušao Đusov novi album? Da, normalno, brate, kao i dobar. Prethodni, da, meni je odličan, brate, Hip Hopium 4, brate, i dokumentarac, što je izbacio, ne znam da stigao. Baš fantastično, mislim, sve oduševio me, a mislim, ne samo mene, nego bukvalno cijeli Balkan je znao, izašao je novi Đusov album. Da, pa jesu, da. Pa po meni je to tako i treba, brate, mislim, Đus, ja nema da što ne bi voleo Đusa, znaš, ovako, brate, po meni on skroz true u toj igri, brate, i u celoj priči, ne znam, i kad je počeo da radi ovu komercijalu i sve, brate, ali Bugu, nijednog momenta ja to nisam pljuvo, znaš, brate, ali zato što je usput, on je uvek radio i, znaš, kao neki naš rep pravi, kao, što bi oslovili. Ja volim i njegove kao narodnjački rep, meni je to do jaja, ali uvek je usput radio i ove stvari, jer je uvek bio tu prisutan, brate, i uvek je tu da se iscima, da ode i da nacrta zid i voz, brate, ko ti, pored svega odeš i nacrtaš zidove, meni je to za poštovanje, brate. Hvala ti, brate, puno. Ne znam. Ja mislim da smo sve pokrili, ja smo, ne znam, imaš nešto što smo preskočili možda da napomenemo? Pa, nemam šta smo nešto preskočili, samo da ti se zahvalim, brate, što si me pozvao da ovde učestvujem, jer gledao sam tvoje podcast, vidio sam kad si krenuo sa tim, prvi je bio Rulov, da, to sam gledao, mislim, gledao sam Hadesa i kasnije sam gledao neke vaše, old school glave, da li što se tiče repa ili što se tiče grafita, čega god, tako da, baš mi je drago što si me pozvao i zahvalan sam ti na tome, brate. Hvala, brate, tebi što si, došao, ja bi ga valjavam voziti to sve i što si ipak odlučio da, zadržite se tu malo duže. I evo, možeš mi reći, ja planiram uskoro da, dođem u BG pa da snimim tamo par epizoda, da vidim neke, pa da mi predložiš, evo, možeš i sad javno, a možemo se i čuti, pa da Đusa, recimo, to znam, to mora prvo, on mi se već javljao, tako da njega mora, ali s njim možda pričam samo o grafitima, neću ništa o muzici, to sve znamo, jevi ga. Jasno, da, pa u to bi ja voleo da čujem, brate, neki... Da vi napravite emisiju, to mi je bilo baš bomba. Pa to,
A reci mi, preporuči mi još nekih kolega rajtera. Da, pa evo, mislim, ima ih stvarno ne bi sada ih, sad nabrajam, pa nekog da izostavim, ali ne znam, evo ja što ću da krenem da nabrajam, ne znam, ima Das Drogen i ekipa koji su grafiti, ilustracije, tu su crtaju, onda Heso Jam Crew, na primjer, to je nova, sve su mlađa generacija, ali već su neko vreme tu na sceni, nek su se sad okupili pa su počeli zajedno da rade, ne znam, Upoka normalno ću da predložim, što se tiče, ne znam, starijih generacije, Junk, Hope, ne znam, znaš za Hope-a, brate, mislim, znaš, brate, za te starije ljude, mislim, nisu toliko stare generacije, prem nas, što je crtala, ima i crtača vrhunskih, sad baš neću da ne bi neko izostavio, ali ima i koga god, kad dođeš, brate, da li ću te ja spojiti direktno ili kako god, svi smo dobri međusobno, brate, i bilo bi im vrhunsko sa njima da uradiš, a i oni će svi da pristanu, nema šta, brate, Morat ću ostati mjesec dana u Beogradu, da sve posnimam. Super. I brate, i Beograd i Novi Sad, šta god, pa staneš u Inđiju, nešto nacrtamo, kako to već ide, da, normalno. Bio davno nekad, ne sjećam se ni koja je to godina bila, bio je jedan jako dobar džem u Beogradu i tu je bilo i tad sam ja bio sa Ortom iz Tuzle i baš smo imali dobro druženje i puno crtača je bilo, baš ti stari, mislim da čak i Džus je crtao, ali nisam ga tad nekako ufatio. Onaj neki dugi zid. To su ploče, one bile. Jest, ja mislim da je to novi Beograd. Šta je Schwarzenegger tad repovo bio, znaš za njega, može iz 9-3 Full Crew, brate. Ne bi, uglavnom da tu su i Stuovci radili, Zulum i... Ja mislim da... Neki je dugi zid ovako Pa Conan, oni su, ja mislim tad bili Conan ekipa. Ovi Hrvati, tu je bio Moski, ne znam ja. Ne bi, da, ja mislim da... Jest, bilo je... To je bila 2005-a, 2006-a možda. Ili 7. Tako nekako. Sjećam se da sam tad baš dobar graf nacrtao. Da sam se ja iznenadio, brate, Ti si tad radio. Da, crtao sam Onion neki, bile su neke ljubičaste pink nijanse. Da. Da, ako je to taj džem, ali moguće da jeste, da. Ne sjećam se tačno lokacije, ne? Je li Novi Beograd? Bio mlađi. A možda je bilo i na IMT-u, njihovom legalnom zidu u Beogradu, da. Neki je dugi zid uz ulicu, uz magistralu neku, sa 4 trake, baš dug zid tu. I bilo je, i radilo se na drugim nekim lokacijama, bilo je neki murala isto, ali mi smo tu radili. Pa čekaj, se bio, ali to Meeting of Styles bio ili nije? Prije. Aha, prije, okej, da. Nebitno. Nema veze, Maja. Da, išao sam ja po tim džemovima kad sam krenuo da crtam, sad pre toga nisam mogao da idem, jer od 2008. sam aktivan, 2009. Išao si kao fan, jel da gledaš? Pa da, išao sam normalno, da, kao i fan. To sam bio i u Split isto kad su došli sa Novog Zelanda i neki crtači, Sofles kad je došao. Samo sam, pošto sam inače u ekipi ATB sa Hrvatima, mislim, uglavnom ekipa je suštinski Splita, ali ima još posterije ovamo iz Bjelovara. Tamo sam otišao u Split, imao sam tad 18-17 godina i tad sam otišao samo da gledam, brate, i onda su ovi neki naši crtači, Pirosi, ne znam, ja mislim da je tačno bio pokazao ovom organizatoru, kao vidi šta ovaj radi, brate, ajde da kao ubacko, i onda Pero sa X-Statika, kao odlično, brate, može nek crt, i ubacio me, tako da sam tad i crto i tad sam ostvario kontakt, brate, tako da malo pa sam tamo, ali eto, ja mislim da treba se cimati, ne treba samo znači kad si mlađi, gurat, samo gledati, učiti, ne treba uvek ako ne crtaš, znači otidi gledaj, brate, Ja gledam isto sad neke grafiti, opet možda puno pričamo sad, ali grafiti džemove, to je sad je bilo, mislim nije baš grafiti, u Bioskop Balkan u Beogradu, ne da što je bilo, Tu su baš bio krem de la krem, srpske scene, bili super crtači, brate. Znači ja nisam vidio tu, dobro, nisam možda puno ni gledao, ali brate, bio sam tu, brate, nisam vidio 5 klina, 10 mlađih crtača, brate, koji možda ih i nema toliko, ne znam, ali ja znam da sam non stop pre išao, brate, da gledam tako džemove i
Brate, to je, bre, jebote, imaš priliku da gledaš neku crta uživo. Meni je to baš do jaja. Ej, sad volim da, ne znam, ti crtaš ili ja volim gledati uživo. Meni to vrhunski, brate, ono. Brate, tako da mlađi normalno treba da idu da gledaju, brate, ono. To će sve doći na svoje, ono. Ne možeš ti da crtaš, ne možeš, brate, crtaćeš za godinu dana, cimaj se i radi, crtaćeš, brate. Super, dobro, učiti, gledati i učiti. Dobra poruka za kraj. Jeste, da. Hvala ti još jednom, brate. Ništa, brate. Eto ga. Hvala tebi puno što si pozvao i dobrodošao si da te ugostimo ono, kod nas u Inđiju, u Srbiju i da te povežem s kim god pa da radite nešto. Hvala još jednom. Eto ga. hvala tebi. Hvala vama na gledanju i slušanju i izvinite zbog mraka, ali šta ćeš, noćna smjena danas. Da. Eto ga.